Окей. Ja sam prosjek 3. Što ti kažeš kojim sam ja? 3. Koji sam ja? Da vidim, sad ću vidim. Koji sam ja? Ja sam 9. O, ja sam 3. Idemo zajedno. Sad. Okej. Espresso? Sad ću divno sve tačno. Hej, miš. To je jedno. Hoćemo li? Šripati. Filozofija. Broj 2. Ja imam broj 10. Pričaj mi. Tamo. Da. Pričaj mi. Sad zbog tebe sam imao jedan otičan. Broj 5. Broj 5? Imam broj 8. Ja imam sad 5. Bravo, Vesna. Ti? Ja imam 8. Krećem ja.